Ljudi, kupte mi motorku da mogu. Znači, treba Ranku motor. Treba motorka. Lakše bi išlo, jel? Lakše bi išlo. Udarit ću u beton. Nema leđe. Ima oštra za učuve. Znate, ljudi, što se rešaje. Prije samo jednoga tjedna objavili smo priču o Ranku Lukačeviću iz Viteza koji prodaje potpalu za vatru i tako puni kućni budžet. Istina, Ranko to radi sve ručno, pa su dobri ljudi odlučili da mu kupe novu motornu pilu i trimer. Njegov prijatelj Hamdija odlučio je novcem pomoći Ranka i tako mu uljepšati predstojeće blagdane. Eto ga, dovukao sam kolica drva. Šta je to? Motorka nova, jel? Motorka, sve novo dobio, hvala Bogu, ljudi su mi pomogli. I dobio sam trimer, prekuće iće sam dobio motorku novu, išao je isprobat. Puno vam hvala koji ste mi pomogli. Hajde, a i vama srećko, hvala. Hajde, probaj malo da vidimo. Evo ga, sad ćemo. Kako to? A, treba li ti pomoćnik? Pa trebao bi. A? Ja. A imamo li ovdje jednog onaj koji je ovako... Zulski malo... kuhar, aj vam zulski kuhar. Evo, ja ću da vam pomoći. Ne može Hamdu bez drva, jel ve? Ne može Hamdu. Ranko. Čekaj, nađem malo drva. Ne vidiš, jebote, vas dvojica ste dobar ti, mogli bi na... Koliko nismo? A? Pita Ranka, ko je najviše drva natubo? Reci Ranko. Šumski kuvar i... Reci ko je Hulk najviše drva snio, ko je drva najviše iznio na leđima? Hulk! Odakle iznosio drva? Nema že nisam, reci Ranko. Prema me Kesko ispod Zabrđa, prema Barišma tamo. I nas smo više nas dvojica drva iz tumbali iznili. Ne treba nama konj. Mi smo najveći. A jeste li se obradovo motorki? Kako nisam, on ma rekao tada da mi umri čim se mi vidio. A dobro rekao, hvala Bogu. Je li to tolika želja bila? A kako nije, puno vam hvala. Još motorku tvato kam kupio, čak i dan mogu 200 maraka zarađivati. Znači još bi ti trebao moti koti. Još hvala Bogu ako i koji mu duže. Ti budu da radim u šum, sve bi redno sasvim, privatno i državno. Očekuje, ali zatvor? Kakav zatvor? Iš topalo. Ima narukica. Yeah. Pa čekaj, možeš li s nanognicom u šumu? Ne može. Ima na sirena negaj poslu, a ja bi uvijek izu. Znači opet? Opet. Ne moram bez drvava. Kako? A imaš li gdje šta po kozi da vidimo i trimer da ljudi vide i to? Evo, još sam upalim. Ajde. Da nije presaugu. Ja pristinao sam gaz. Ajde. Ora u pot. Gdje idemo? Ajmo to. Oh,
Kako ide? Dobro. A? Super, nije bolje. A jesi li imao prije trimer? Oli? Jesi prije imao trimer? Nisam. Nisam. Ovo prvi put. Pa kako si kosio? Ručno kosio? Pa ručno kosio. Evo sad imam trimer, mogu kositi kad dođe ljetos imam. Eto, baka hvala puno koji se mi kupi trimer i motorku. Hoće li biti posla? Hoće. Hoće, hvala Bogu. Još motokultivatori, ne treba me firma. Hamdija, evo ponovo sa Rankom, šta je, jesi to došao na instrukcije? Jesam došao na instrukcije vam da pokažem Ranku, tanak je on za 3-4. Jel? Jesu, materi, sad ću da mu ja pokažem kako... Čekaj, hoćeš sad ti njega obučavati ili on tebe? Došao sam ja njega da obučim. Jel? To da vidimo. Pošto je prošli put bila kod mene velika zjekina. A, hajde da vidimo kako... A on je ufatio taktiku, vidiš, gledaj sad ovu. A jeste li vi zajedno radili nekad? Ko? Vaš dvojica. Jesmo ba. A? Pa ja i osmo sečko stumbal drva ko što niko. Evo. Niko ja. Recimo Ranko, onaj, dok je čovjek se vratio iz Gačica gor, došao mi 5 metara drva zadan sa stumbu. Evo nek rekli. Da. Evo, 5 metara, znači ode kući, dovuče prikolcu 2,5 metara, dok se vrati ja sam druga 2,5 zbacio. Sam, 5 metara dnevno tumbo drva, sam. Evo nek rekli. Aj Ranko. Boga, nisu ljudi vjerovali. Da, aj veke, dojte radi kada dođe. Ali evo, mijenjate zanate, mijenjate zanimanja. Ja, me neko, ja sam prestao biti čuznik. A ne, evo čaj. Heru. Pa mogu bi Ranko otvori kakav kanal, a? Je, mogu bi Ranko, trebamo ga malo pogurat. Pa ne bi bilo loše. A? Šta bi ti mogao objavljivati? A mogao bi išao bi ja ovako malo usumu radio, sjeko, kipu, potaku, drva, da bi ilo imao sam sebe. I to hvali me tako da bi... Pa ja, gledaj ovo, gledaj. Šta radi ovaj čovjek? Evo vidiš. A znaš li ko ti je donirao motorku, a ko trimer? Naravno. Jedan je Almir. Trimer, a motorku me Ivan iz Kseljača, a on je u Njemačku tamo. A mi je u Titesku. I ja išao sa Ike po motorku u Lepencu. Ona je dotamo sa kamionom, ja sam došla sa ovim šlepom. Trebao u tati, ja sam otio u Lepencu ići po motorku. I šta kad si došao tamo? Došli tamo, pita me njegov tata, otio ništa pom, more neko. Ja popio sani, ne sam pio, jedno pol sata, pozdravili se. Eto, probaj motorku, pali, nek on radi, ja sam prezvodan. Hvala. Kad sam tražio, ne bi volio nikad našao, hvala mu puno. Idemo i ovim, što ne mogu ti. Ali eto, onaj, u prošlom videu, mnogi su pitali kako Hamdo nije ništa donirao za Ranka. Pa, ja sam htio da im kupim motorku. Aha. A, pošto je mene Ranko nazvao, rekao da je dobio i motorku i trimer. Dobro. Ja sam htio da kupim motorku odmah iz istog. Veli Ranko nazvao me, Hamdija, dobio sam motorku i trimer. Tako mi je. Pa je, pa ja. I tako da sam ja htio da kupim motorku. Ali ja sam htio da kupim motorku 300 maraka. Iako ja nisam kupio motorku, ja želim Ranko da dadim 300 maraka, pošto idu u blagdani. Evo Ranko, tu je 300 maraka, evo i. Evo Ranko, 300, ovo je od srca. Za blagdan da se počasti moj prijatelj i njegova porodica. Hvala puno. To ti je halal bilo od mene. Iako sam ja bio na mirovnom motorku, čovjek kupio i ja mu zahvalim ovim putem. Evo, puno hvala. De reci Ranko. Puno hvala mom susjedu, šumskom kuharu, idemo i njegovoj djeci i ženi, nek Bog da sreću i zdravlje, 150 godina živim.